Mesore, šta se dešava između tebe i Jane? Šta se dešava između mene i Jane? Ništa se ne dešava. Između mene i nijedna djevojka. Sanja, slovo da ispričam. Mislim da se Sanja šalila. Nije se šalila. Pa jest. Nema razloga da se ne šalila. Ja sam to rekla i Milici. A nema potrebe to. Baš je, ne nego je... Nije to tako delovalo. Sad se ovo tumači kao osmijeh te odaje. Nije uopšte nego mi interesantno Milica. Samo malo. Ovde se jasno u klipu vidi čim je Milica naišla. On je rekao evo je. Rekao je evo je. Još ja bilo u prodavnici. Ne, to je Sanja inicijator te priče i... Ovo je meni, na primjer, smiješno. Pa meni kaže za neke gluposti da se ja gubim, navodno, pogledaj njega... A nije, nego ja znam da je Sanja ispotencijala. Ne, mogu da ispričam kako je sviđala. Pa dobro, neka kaže. Ja to ničem izgledam. Milica je napala Mensura oko Ane. Ne, Milica je zapravo prva mene napala oko Ane. Milica je kažeš brata da nisi pomislio da je dobra riba. Nikad njemu nisi napala. Pa, preselio? Spasovi, spasovi. Od dana kad sam ja došla... Čekaj, čekajte, ljudi! Kad sam ja tek ušla, on je tu seo i samo sam tad čula da je ona, da mu je tu dobacivala kao nemoj da se okrećeš, kao pazi te gledaš. I posle toga počela sam baš da pričam sa devojkom, krenula smo da se družimo, bukvalno i to. I onda sam čula kasnije Sanja isto rekla da su se to veče, ne znam, je li to bilo to veče, Sanja? Ali sam to rekla za crnim stolom, ne izvan niti tebi posebno, nego slučila za crnim stolom. Da su se oni to veče svađali oko mene. Da. Ima Đedović. To veče su se svađali oko nje, ja sam onda povela malo računa iz svoje dosade o tome kako se Mensur ponaša i šta radi. Totalno. Ne, mi se samo isključivo slabo povela od njegovog ponašanja. Koji je raspoložen, pozitivan, priča iz sve glasa, dere se. Ma ne prepoznatljiv. Podrška njegova cijela da ka... Da, ma svuda je. Dobro, top sam inače. Da njega samo nešto ljubav utiče. Samo kod mene nije tako. Samo da kažem, Milena, ja sam nikakvu komunikaciju nisam imala. Jedino moje obraćanje njemu, to je bilo kad je Milica kretala iz prodavnice, one kese, a tebi rekla sam mu samo da je gotova da dođe kese da mu ponese. To je sve, i nikad više ne ponese. Ali niko nisam pričao o tom ponašanju, nego slučaju o njegovom. Gledam ovako samo... Ne, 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 Majke mi, ja dođem kod Stefa, nemojte, a ružno je ovo što se radi, znaš zašto? Znaš zašto je ovo ružno? Nema veze. Dobro, Lana je stvarno lepa djevojka. Dobro, ja ne ulazim u to. Ja sam inače i prije nego što je ona došla, dolazio kod Stefana. Stefane, jesam li dolazio kod tebe prije nego što je ona došla? Ređe, ali dobro. Meni je Milane bilo čudno. Smeti se, Rička, ajde, molim. Ne, dobro, jesam. Dobro, daj. Nije, pa jesam li dolazio? Dobro, smijemo se, malo se šalimo. Ne, zezamo se, ne, stvarno. Bez zezanja. Sanja je ispotencirala tu priču. Sanja je rekla kao Mensure, uopšte nije... Milica te napala prethodno veče, ja ispotencirala priču. Milice... Ne, njega samo napala zbog njegovog groznog i odakvog ponašanja. Dobro, ti njega biješ, on tebe ne. Da, Milice, kako, Milice, kako njegovo ponašanje ima veze sa mnom? Ma, generalno njegovo ponašanje, što ima zadnja 4-5 dana. Ali ja vjerujem ono što se kaziva sa smenje. Nije, ne provalajamo. Ma, pa ja znam da on čeka moju grešku da bi on mogao poslije da kaže e, Milice, ti si napravila grešku, doviđe, prijatno je onda da Mensur krene, da vidimo ko je Mensi zapravo. A zar vam treba greška kad si to pađa? Nemoj da umoram. Milane, da li mogu ja da dovršim? Može, tiše! Da čujemo Sanju Grujić. Ja sam prvi put na glas to prokomentarisala kada je u ponedeljak nakon podele budžeta i odlaska u prodavnicu Mensur došao u kuću isto vreme kada i Jana. To se nije ranije dešavalo da su oni Milice razvoje. I tu je meni kliknulo da su možda te Miličine reči prethodno veče zapravo istina. I nešto što ona primeti jer osoba kada je stalo do nekog prva osjeti kad ima konkurenciju, a kada ne. I čula sam glasine tu kroz kuću. Evo, ja znam ko će sada potvrdi ovu priču. Onda na igri istine sam sedela tamo gdje mi Milica rekla obrati pažnju na Mensurovo ponašanje i to je to. A šta? Ko je priča? I to sam rekla njemu šta mi je iza leđa. Odmerala je svaki put. Ja nju odmeravao. I znači što mi je rekao, evo istine. Nikad u životu se nisam okrenuo, za njom je odmeravao. Nikad u životu. Ja to nikad ne radim. Milane, ovdje je vidio da sam ja to vidio, ja to više ne smeo. Ovako se došao, vidi. Zato što vidi nju. Mensur! Ne, bez evo. A sam je, znaš kako mi je neprijatno? Kako ti deluje novi Mensur? Pa meni je top, ja sam ništa rekao. Evo, sad samo vam. Imaš 4 zuba, Milane, tako je. Stvarno. Prije puta vidimo šestica ove sezone. On je pod crvelja, on za 3 mesece. Nije mi dobro. Ovdje se ovako nikad nisi nazvao. Prezlojio.
Tako je. Ovo je bolesno. Ana, ubaci se. Ovo je neki dok je bio u braku. Ne, nemam komentar, Milane. Ovo je Zana pretjerovi. Sredi. Majke mi. Pa pozdravenio sam jer je jako toplo. Evo, Stefan, brat moj, zna kako se ja ponašam. Pa pusti ti, Stefana. U vezi tove. U vezi čega? Meni je Stefan najkravi. Idem da se umijem. Idem da se umijem jer... Ja ne znam iz tebe za pokud. Što radiš to? Što mi praviš to? Što radiš to? Je li to lepo da se smiješ? A ne radi ništa! Je li lepo je to da se smiješ? Je li lepo to da se smiješ? Lepo! Je li lepo da se smiješ? Pitam te nešto! Oni su mi smiješni! Oni su ti smiješni! Čekamo, Staš, čekaj! A namiješta mi! Evaš! Evaš! Ali te namiješta i uružno! Milice, možemo tvoj komentar da čujemo? Ne, znaš što je zemljeno? Što je meni ona, što je ona meni interes... Stani, polako, polako se, stani, nemoj, ajde, smiri se druže. Ajde! Da se smeš! Olako, ne! Nećeš da se smeš! Poenta je samo sekund. Stani, pusti me. Nećeš da se smeš! Vidiš da ima i sala, nisam i znao. Stani, znaš što je poenta? Poenta je što se oni svi keze... Nemam komentara, neka radi šta hoće! Ne, poenta je, znaš što je poenta, Milana? Što se oni sad svi... Skinite tovaža, skinite tovaža! Da vidimo! Wow! Slušaj, ne, znaš što je zanimljivo? Jeste vidjeli te tovažu? Milane, znaš što je zanimljivo? Tiše! Zanimljivo je to što oni svi očekuju od mene i gledaju moju reakciju u trenutku. A meni je to... A tebi je smiješno. Smije... Pa neka ti ne bi bilo smiješno. Ne, vjeruj mi. Evo, vidjet ćete. A nije ona, ona, na primjer, gledam njenu reakciju, rasteže si, gleda samo, čekaj moment kad će da skoči na mene. Pa šta bi ti radio da obrnuti? Interesantna mi je njena, zanimljiva mi je njena reakcija. Ni za Marijanu, ni za Maju, svoje bivše. Ali nije ka Stefanu, zato što Stefan zna da ja odem mazda kod njega šedim tamo bez ikakvog, ne obraćam pažnju na... Mora se šišati. Ne, to je ružno što rade. Evo, Stef, gdje imate? A šta? Pa malo garnitura. Šta je to? Ne. Ne, nema veze. Ja, to nije malo. Gdje ste? Dobro, sad ublažavate. Nije tačno. Ja to ne radim. Dobro, deo emisije kod Karića. Brato, Karić za bazir više odgovarava. Ljudi, nemoj da vam se kunem bez veze. Djevojka je... Pa kad je već lepo društvo ribe dobre. Ja sam u vezi, mene ne zanima. Ne, više nećeš da budeš u vezi, evo, kunem ti se, vidjet ćeš da nećeš da budeš više u vezi. A što? Nećeš više da budeš u vezi. Šta sam ja trebao da se loži? Pa šta se loži, mene boli ovo za ove ljudi, ja vidim tvoje osmeće, si ti normalan, šeška, nakažeš, mene vidiš da se vraćam i ti kažeš, ajde učuti, evo vidite. Polomim, da znaš da ću glavu da ti ovdje polomim. Iskreni da vas. A mene ne zove ona. Glavu ću da mu polomim, ja se vraćam iz prodavnice. Čekaj, evo da je pitanje. Gledam li ja tebe? Pa to kod mene neće. Mamicu, ti ja tvoju majčino mleko. Ja u tebe kad pogledam sutra, da nam se ponekad pogledi. Majčino mleko im ovdje. Bravo malo. Majčino mleko. Pa gledaj me. Milane, gledam sve za stolom, ali par puta stvarno kad pogledam u njega, suzrano nam se pogledi. Tom, čekaj. Gledat ćete klipove, polako. Okej. Ali, kako je loži? Nema ako drve. Milice, si čula Anu? A nije, nego stvarno nema. Ona se loži, znaš, nju je najlakše, nju je lako naložiti. Slušaj, ne, nek češem nos. Pojente, Milane. Dobra, ali vam je barem veza onako kako... Nemoj da zizaš mi. Kao da si se upoznali. Šta sam ja trebao da radim kad sam slušao priče da te za Frana, te za Mateju, te za Januša, te napolje, pa milion stvari, pa za Dina. Nemoj da se vadiš na to uopšte. Pa ja sam trebao da poludim. Da idem kod Frana gore da sedim. A djevojku, nemam komunikaciju nikad. Da nisi dobro nijedno da je sve tačno, pa si odjedno... Dobro, ali ti kažem da sam bilo kod Frana da sedim. Ja mogu da meni bude izgovor gore Đole i da sedim. A ne znam, Milane, stvarno ne obraćam pažnju na djevojku, niti komuniciram s njom. Evo, sad ću vam da pričam s Mensurom, ja sad ću... Ne, ja ne sjedim s njom, ja s njom ne provodim vrijeme, ja nemam nikakvih dodirnih tačaka sa njom. Takva je kad ideš na odarnicu. Ako se sretnem sa njom u prolazu i to je sve... Zato što stvarno, od kad je bila ona priča... Gura me! A nije! A evo ti! A on bi znao, pa ja bi njemu rekao, ja od njega nikad ništa ne sve. Stvarno, nije Milice. Ako kod meni laže! Laže! Ne, ja sam inače uvijek rumen, ali... Nema problema, drugari, nema problema. A ti će... Htio sam stvarno, pusti Milan. Evo da čujete! Evo, slušaj ga. Čekaj da ga prebijem. Ideš, neće ni da spava. Mensur razbudi ujutru, ne reći ništa, jer Mensur...
rekao da si ti ođe prijatelj. Neće vas spava. Od kad ste vas moje rekli da odšte malo. Što priča, od kad ovo nam dolazi? Ovo je u tvoju, da kažem. Naravno, ne mora da se složi. Uopšte vidi. Kad ste vas dvoje rekao, hoćete malo vremena da provodite odmor. On je od tada dolazio, to nema veze s ulaskom ni tako. Nema veze. Jo, jeste, subota, nemoj to da radite. Toga je bilo i on dolazi. Ja mogu da kažem da se nikad ne okreće. Ne okreće se. Ja neću da potpalim, ja ću da čujem njih dvoje. Izvini mi ja. Kad nemate šta pametno, kažete, molim vas da ne ustajete uopšte. Koga, mene? Vas dvoje da čujem. Okej, ja ću evo da kažem. Ja ne smatram da je djevojka uopšte zainteresovana, niti da djevojka gleda u mene, niti da... Ja, te priči! Da ja nju... Ali kako ona sad ustala i kaže da se gledate? Te priči! Ne, ona nije rekla da ona, da ja nju zanimam pa me ona gleda. Ona, pa to bi ona... ti voleo, pa polako, ne, ne pa najbolje da kaže da je zanimaš. Milane. Ona je rekla u studiju da nju niko ne zanima, ali da ne beži od ljubavi. Šta ti ložiš? Pa to nije tačno. Šta je smiješno? Ne, ne. Ne, znači da niko, u niko ne zanima, da nabrala vas par godina. Pa ćeš da vidiš kako, možda sam zavljena. Stepana i Marko Osmrčića. Okej, okay, hvala najljepše, ali zaista... Stani, zaista... Ružne. Ja stvarno smatram da niti ona je slobodna djevojka, ja sam slobodan momak. Ovdje ima mnogo slobodnih momaka. Slobodnih. Slobodnih ili slobodnih. Ne... Ako se susretnemo u prolazu i to je sve... A ja kad se s nekim susretne pomoć, šta sad radiš, a? Šta je rekla? Šta radiš kad ti meni... Čekaj, čujemo Anu. Evo, Ana hoće da se obrati. Šta radiš? Pa on je rekao kao ja ne vidim da je devojka zainteresovana. Čekaj. Pa dobro, nisam uopšte... Otkud on zna da je zainteresovana za njega? Pa dobro, sad ona... To su reality priče. Pa otkud vi znate da li sam ja za nekog zainteresovan ili ne? Da, kako ti to možeš da znaš? Osjeti si u pogledu. Dobro, ja to stvarno ne želim... Pa nemoj da pričaš u moje ime onda. Možda jesam zainteresovana, pa te zato gledam da li ti mene gledaš i tu sam stao na priču. To nisam, ja to nisam primijetio, na primjer, da si zainteresovana uopšte, niti se, na primjer... Ti ovako odeš kod kuma. Interesujem za to. Ne, stvarno. Majke mi Milane, pa mislim... Evo, ljudi, drage, tako je, da je vam prešla tamo na garnituru. Ne, nisam. Sve večeras, ja sam krevet do njega. Reći ću vam uputstva kako mesiju da priđete i kako mesiju da se prilagodi. E, tako. Zvoli Messi, nemoj svoje iskustvo, očigledno nije dobro bilo. Vas Messi, budi jer Messi noće snima.